U meču petog kola Mačvansko-Kolubarske odbojkaške lige odbojkašice UBA zabeležile su i petu zastupnu pobedu, izuzetno ubedljivu protiv ekipe Valjeva rezultatom 3-0. Po setovima je bilo 25-9, 25-17, 25-4. Pored mene trener UBA-ske odbojkašice Marina Petrović. Eto, po rezultatu već je jasno kakav je meč igran ovde večeras. Da li si ti zadovoljna odnosom svojih igračica prema igre večeras? Pa naravno da sam zadovoljna i drago mi je što sam imala priliku da dam šansu i devojkama koje su mlađe, koje sede na rezervnim igračicama, i one su pokazale da mogu da pomognu ekipi, da pruže dobru igru, to mi je drago. Inače, ekipa iz Valjeva je posljednja na tabeli, pa možda utakmica nešto i nije bila spektakularna za gledanje, ali meni je drago što se mi nismo nešto opuštali, nego smo maksimalno odigrali. Pogotovo govori taj treći set 25-4-5, koliko je bilo? 25-4. To mi se nije desilo u karijeri, da baš tako bude, da. Nastavljen je pobedonosni niz, a sigurno da u ovom prethodnom periodu najznačajnija je pobeda prošlog vikenda u Krupnju. Jeste. Pa u Krupnju dobili smo 3-1, mogu vam reći da nije bilo baš nešto lako. Ne zato što je ekipa iz Krupnje mnogo dobra ekipa, nego smo mi malo loše odigrali, mnogo smo grešili servis. Ja sam se malo iznenadila, nisam očekivala u ovoj ligi da dođeš i da ti daju stare lopte za igru. Znači, da sam znala da vežbam, pošto su, ne znam da li znate, ove su, stare lopte su lakše od novih. Nije ni bitno, mislim, i one su igrale koji mi sa istim loptama, nije mi to opravdanje. Bitno je da smo mi uzeli 3 boda, mada kaže, malo smo se ono kao nešto mučili u tom jednom 2 seta, kako već, ali idemo dalje. Sljedeće je Osečina, imamo, znači, sad 15 bodova, prvi smo na tabeli, drugi je imao, znači, prošle nedelje 8 bodova, sad ne znam šta su radili, duše nisam... Ali mislim da smo tu ubedljivo prvo mesto i nadam se da će tako i ostati do kraja prvog dela prvenstva. Sve funkcioniše po planu, eto vidim da ti imaš sve jaču i podršku sa tribina. Pa baš mi je drago zbog toga. Da li će se ova kolonija navijača povećavati kako vreme prolazi? Pa ja se nadam da će se povećavati, pogotovo sa samim našim pobedama. Sigurno će dolaziti ljudi da gledaju. Mislim da je ovaj prvi deo nama, možda ovde za publiku našu će biti malo, nije nešto atraktivan, zato što nam sve dolaze slabije ekipe. A drugi deo nam dolaze jače ekipe, pa tako da imaće u drugom delu možda više da gledaju nešto, neku igru zanimljiviju, da kažem. Iako je rano za još neke globalne ocene, jasno je da je UB najkvalitetnija ekipa u ligi. Koliko si ti zadovoljna formom, odnosno onim što su tvoje devojke pokazale u dosadašnjih 5 kola? Odnosno, koliko još ima prostora za napredak? Ima sigurno još prostora, u to sam ubeđena. Ja još nisam zadovoljna. Mislim, možda nisam skromna, ali nisam zadovoljna zato što, kažem, mislim da svaka još može bar 30% da više od sebe. I samo jedino što me nekad iznervira, to je kad je slabija ekipa od nas, što se mi spustimo na nivo neki njihov pa se tu nešto borimo i to. A mislim da treba da od početka igramo jako. Šta možemo da očekujemo u Osečini? Poznaješ li domaćina? Slabo poznam, nešto sam čula se s nekim trenerima, ali mislim da će isto biti 3 boda tamo, nadam se. Marina, hvala, čestitke na odličnim igrama i naravno puno sreće do kraja sezone. Hvala i vama.